Babić od suprotne boje loptu, pa daje svojom, i ostaje sam. Ovaj centrira, odavde dođe na centar. Bojan Bilić, znate, da bi mogli da vide tačno od vas. Hvala, Munjo! Zagrmi! Darije da izađe. Ako si tu, evo, bravo. Vodi gol. Vojka ne izgla dobira to. Prijem pa onda izbacivanje.